svima kako se danas dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas opet snimam updateovani Minecraft. Ovo je druga epizoda updateovanog Minecrafta i ovo je moj drugi iz prošle epizode. Usto ne znam, on ima dva akaunti, ne znam da li igrao s ovim akauntom, ali ovo je najsrećniji koji odmah dobio gila na mali akaunt. Evo kao što možete da pogledate. A danas da snimam Minecraft. Bravo, sad danas ćemo dostavati moje tare koje sam ostavila za epizodu, vidite kao što nešto, nisam igrala, evo vidite, tek sam tu na 10 i bila, igrala sam sve do 17, tu do pola 18, ako bude, eto, otvorit ćemo i 18, eto, ja ću da se potrudim, igrat ćemo, i evo, meni telefon koči, ne znate vi koji ovo danas bude, ja snimam i trebalo da snimim sa jednim mojim drugom mrdakom, ostavi Lazarom, ja volim da ga zove mrdak, pozdrav veliki za njega. I ajde sad da se prebacimo na video, znači eto kao što sam rekla snimamo ovaj tu bravo pas otvaranja ovih tu boksića, eto imamo i mega box. I danas moj brat nije mogao da igra s nama jer je morao neđe da ode, ali evo ja sam tu sa svojim drugom i krećemo na video. Znači lajkujte, subscribeujte se, šerujte video kao što su radili ova Anita i ova Rosa. I Aleksa, ajmo sad igramo, znači... Ima što mi je najbolje od GVS-a, a vidi ja sam ubila 11 ovih protivnik. Pa je nastavit ću da igram se njom, ako mi ne bude dovoljno igrat ćemo i sa pokom, a da on 100, a 250, ajde, pa ćemo ta, igrat ćemo uglavnom, super je to. Da li da igramo duo, ajde bolje, možda bolje da igramo za početek Brawl Ball, ja više. Ajmo. Ljudi, kao što rekao, telefon malo koči. Ne mogu da nastavim Minecraft preživljavanje, da ću snimati u kreative, u kao na primjer neke live hackove za kućice da pravimo, zato što mi je toliko Minecraft zakočio i morala sam da ga deinstaliram. Znači, ljudi, bilo mi je mnogo žao, ali eto što je tu. Moram da se snađem. Iskreno ne znam zašto toliko koči, zbog njega mi telefon koči, dalje mi tako koči. Nema memori, nešto sad tu skidala, preuzimala, svašta nešto, ali eto, ajde ćemo moći da snimim moje video, neće ovo bude predugače, to moram odmah naglasiti jer baš mi dosta koči, ajde ubit ću ga, bre, ajmo idi do Karla, ajmo medo, mislim ga ja, to je to, bre, ajmo idi do ove tu gdje si grupa, ajmo. Sorry, brata, prilaš ovaj klip. Nadam se da gledaš, lajkuš i subscribeš. E bre, najjači. Ajmo. Znači, niko nam ne može ništa, rešavamo protivnike. Evo ti. Jedi pra... ne, ho. Nisam ga ja ubila. Zala. Ne mogu sad da se zabavljam s onim. Eto ga, bre. Jako rado bih da bih dobila što više mogu ovih kilova i šesto da možda i otvorim 18. nagradu. Ajmo Aleksa, gdje ste mi ti, ja tišu, aj Leon. Ne, to je to, ja sam gubila. Sorry Aleksa, malo sam ti ukrala kill. Znači ako ovaj video dođe do 20 lajkova, radimo prank na ljudima, kao što sam rekao u prošlom videu, odgledajte moje prošle video i preporučite me drugima. Znači ljudi, molim vas, idemo za 100 subscribera, tako mi to puno mi znači što me pratite i hvala svima. Gledajte me, naučit ćete nešto pametno na ovome kanalu. Tu malo tu nešto tu pričam, a nema veze, eto. Možda i naučite, naučite kako si, prosti. Ne, uzozi mi dio, ajde dobijet ću ovoga, ajde ovoga dobijem. Samo je 52, ne mogu vjerujem, neće ti izvući, oće biti ovo, ne mogu doći do njega, gledajte, ali neće da ti izvući. Ne moš, ajmo ja idem, a ne ovaj L3 će da me napane, nema veze, vodimo jedan gol. Ne, El Primo se zakočio, loše sam procijenila. A bolje da sam ubila ovoga Karla, nema ves. What, to je to. Ne, mislim da mi se sad zakočio malo telefon.
da jeste. Znači, ljudi, ja ne mogu da vjerujem. Možda ako mi se sad oskoči, znači, ovo je nevjerovatno. Evo, sad ću opet još malo, eto. Evo ga, Ajde, Alex, ajmo da odigramo još jedan. Vim koliko sam sad uspjela, nisam vidjela. Koliko mi, opa. Ajde, Alex, da odigramo još jedno, jer mi je ovo previše kođe. Znači, ljudi, nemojte me krivići za predstavljati epizoda. Ja ne znam kako to, ali eto, potrudit ću se da u sljedećem videu to ne bude tako. Ajde, Alex, još jedno ćemo da. Znači, ja ne mogu da vjerujem da će mi ovoliko lip kratko trajati. Ali je. Polako, možemo mi taj. Gale, moja vidjuna, moja malo da si povučem, što je ovo? Gdje mi ga naj Gale, aha, jedno ga. Ajde, nemoj to odmah da da se, evo ovaj Gale htio da da autogo, nemoj druže, nemoj da me častaš, moram da te ubijem prije toga. Vidj, ovo što sam neko iskoristila gadget, bože mili. A bukvalno sam mislila da je ovaj medved brži, ali ja sam nema vezi. Ajmo med, znači ja baš volim životinje, reši, reši te budale. Sorry. Ajmo, pusti mene da ubijem Gale-a, dobre, dva. Koliko mi je opalilo? 5, ajmo, moram još 3, nemoj sad da daš go, dobro, ajde, u stvari, idealno, trebamo da dobijemo i sve to, ja kao, nemoj sad da daš go. Ajde, evo ga, dobro sam iskoristila get. Bukavno ne znam kako se govori, ali eto, igram, ali sad, nemoj sad. Moram da ubijem još troji, dvojice. Ajde, dođi Gale, vidi, on se meni zakočio, a ne, zašto ga ti čuvaš? Dobre, to je to, ubili smo jednoga, možemo i drugoga, to je to, valjda smo dobili, mislim, dobro, nisam baš dobili, ali eto, valjda sam uspjela to da uradim. Idemo, sad mogu da dam gol. A, kočim, to, mislim da smo uspjeli, znači, ljudi, mislim da smo uspjeli. Ajde, polako, to je to, tačno 5. Evo, kao što vidite, zakočio mi je. Polako, čako. Nek vas se ne tu malo, znači, ljudi. Eto, što ću ja sad da vam kažem, nek to tu malo ostane. Da se ostati, mogu li sad ništa, ajde. Znači, ajde, mogu li sad da prekinem epizod. Greo se i ova nisam mora da čeka. Pa pošto sad li se pita šta radio. Vrata, brat. Na 100 subscribera izbacam pjesmu. Sve vas to volim. A ne, ali to neka pjesma za volim vas sve. Ali ne, ovo sad kao rekli mi kao bakina pjesma. Nego sve vas volim kao... Jesu viš klikće? Nego kao moja subscriber, ali neću ako ja se zovem, nego kao ja vas volim. Oh my god, ajde da ako što se miri mogu ja? Evo ovako, hajde sad. Bože moj. Izvini, Aleksa, što moraš da čekaš, ali što ću ja možda kolo kliknem, ne. O moj bož. Znači, ljudi, vjerujte mi, ovo je iskreno... Jesam li to? To bre! I otvorit ću mi 19. tajer, ne mogu, Aleksa, previše sam te mučila. A nemoj da me zezda. Brate, ajde me pušti da završim epizodu. Oh my god.
Ništa, eto, sad ću malo da sačekam. Znači, ljudi, ako ovo ne bude, sad sam smislila. Ako mi sad ne uspije, ovo će da bude kraj Kalipera, ja ne mogu više da snimam koliko sam dugo snimala. Znači, ne znam koliko sam ja puta pokušala. Evo, to je to. Samo da mi sad ne zakoče, tvar, nemamo megabox. Ljudi. Ne, dobro, nije mi zakoče. Je li zakoče? Ne, pet, hajde, možda dobijem gemove. Ajde, gemovi, gemovi, bonus, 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 bonus. Dobro, ja se mogu da upgradeujem, to bre, koliko ljudi mogu da upgradeujem, koliko ljudi. Koliko, ajmo gemovi, a, pa dobro, dobro, shit token, dobro, vi. Iskreno nije loš. Ajmo, opa, ovo je 50, iskreno nisam očekivala da imam 50, da ću da dajem nekom. I opet mi je zakočilo, o moj bož. Znači, I can't. Ja ovo ne mogu, ja ovo ne mogu. Ja ću da čekam. Strašno. Znači, ljudi, ja vas ovako mučim. Znači, samo ću vam reći. Sad, ovo je kraj klipa. Odnosno, nije kraj klipa. Znači, sad ću opet da snimim. Očekujte sad da izbacam, kako se zove, izbacam da otvaram ove sljedeće tajere. Znači, ljudi, ovo mora da bude, ne, nije kraj, ali sad ću posebno da vam snimim kako ću da otvaram ove nagrade. I kako ću, i ovo će bude snimak, eto, otvorila sam Megabox. Iskreno nisam nešto sad posebno dobila, ali eto, ima još Latajer, ima još Megaboxeva. I evo vidite kako mi koče, to mi ga vraća. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, ne bi bilo, nije još to to. Zašto ga odjavljam? Nema veze, ajde, odjavit ću ga sad. Ali očekujte odmah posle ovoga videa ove nagrade da otvaram. Znači će bude 2-3 minuta otvaranja nagrada, jer mi gazi ljudi nemam više života da ovo radim. Koliko mi je puta zakočio. I znači, to bi bilo, nije to to ovo video. Oh my god, nema već, bunje. Obrate, koliko priča. Ljudi, subscribeujte se, lajkujte, shareujte ovaj video, znači, odgledajte video do kraja. Sad ćemo da otvaramo te nagrade, ali evo ovaj video ću morati odmah sad da završim, ako ne bih to voljela. Subscribeujte se, lajkujte, shareujte i pozdrav! Mogu, vjerujem, ne mogu ni ovo da uradim. Dobro. Jesam li?